ćemo ljudi, Luka, ovdje danas igramo ne Minecraft, a Gario. Očekivani serijal. Evo, znači, s modovima, ovo nešto. Ajmo, krenimo malo više mi baguje, a žestoko baguje ljudi. Sam da vidim još što mi je sve popaljeno. O, ne! Ljudi, ako bude u klipu bagovalo, ja stvarno ne znam što. Evo manje. Mnogo! Ali mnogo je. Ljudi, ovo me živcira polaka. Ne znam što me ovoliko baguje. Ja se baš pitam, čako je ovo? Oh my god, mi smo ušli na veliki se. No, Jumbo. Not Jumbo, please Jumbo. Oh many Jumbo. My way. Oh! Koja mamina? Ovaj klip ljudi će izaći za 15 godina, pošto mi je 5 njih reklo da sam ja glup youtuber i znam da sam glup. Ne treba da mi brešta. I znači ljudi, nisam zanimljiv. Oh my god! No! Koliko mi ne živira ovo baganje. Dobro sam malo prestala, ajde makar. Da budem malo znaj. Ostavite Shadow prvi. Ne sam ni da pro. Biće mnogo ovoga. Kako se zove, mnogo igric koji će snima, šalim se, ne mnogo parnih. Lepi ste par. Aha, da. Oh my god. Znači ljudi, ovaj srce je najveći. Ali bukvalno najveći. Nastavak emisije Belko Belić. Ljudi, mislim da ovaj će bude kratak klip. Pošto nemam mnogo vremena baš za igranje. Ali nema se. Ajde, imat ćemo. Bre. Ne mogu da vjerujem koliki su likovi. Ovoliki lik. Četvrti, izvinite. Zbog zavanja. Ali stvar. Au. Yes! Ne! Pa. Taj. Jel ne sam rekao. Makar. Ovaj server me toliko živcira. Ljudi, znate šta? Neću igrati. Šta? Ljudi, ovaj klip je zezanjen. Zato se
Mislite, kako ću podali što pričate? Da. Je. Znači, zezanje. Imat će tako par zezanje. A bit će frendovi nekad u klipu, valjda? Ne, neće. Au. Znači, već zebao 5 minuta i ni... Znate koliko je dobro igram Agario, ali stvarno dobro igram, ali me nerviram. Bez hvalisanja, ali... Mnogo me nervira ove bagovi. Pozdrav za ne ovaj klip. Pa jer moraš! Pizza. Ajmo. E sad tu će idati tata da bude. Ljudi, ovo lik i nije u top 10. A nemoj, forati. Trololo. I believe I can fly, touch the sky. Ljudi, ovaj kanal sam otvorio zbog zezanja. Svima. Trolalala. Dobro ljudi, to je to što se tiče ovog klipa. Vidimo se sljedećem. Hvala na gledanju. Doviđenja.